nikakva drugačija komunikacija. Ja sam tu jutro od 7 sati, prevezao sam oko 100 hleba za prodavnice, prevozim ljude za drugu smenu, sam slobodan i imam težak traktor. Laki traktori ne mogu da idu, nikakva druga vozila. Nadamo se da će da reka se povuče, da bi profunkcionisali, što kažemo. Imamo ekipe koje patroliraju u slučaju ako zapale lekovi, imamo naša vozila tu preko puta škole i crkve, znači traktorovi smo došli tu, tako da sve je pod kontrolom. Pa sa kriznim štabom sarađujemo, izopšte sa Svetim Savom, sa Dejana Radjelovića, čujemo se malte na svakih 15 minuta, znači slušamo njihove instrukcije, što mi ne možda uradimo, oni su voljni da priskoču u pomoći.